A evo kako to već činimo i prethodnih nekoliko nedelja. I danas ćemo vam predstaviti jednu srednju školu sa teritorije grada Zrenjanina. U pitanju je ovoga puta tehnička škola. Meni su se pridružila tri učenika iz ove škole, kao i direktor gospodin Đorđe Klać. Dobrodošli u Vikendicu. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Evo i decu da predstavimo. E sad, ovo je jedna zanimljiva situacija gde se svo troje prezivaju isto. Dvoje jesu u rodbinskim, ili tako, odnosima, ali treći Golić nije. Dakle, imamo Goliće, Dragoljuba, Milicu i Mateju, učenike tehničke škole. Dobrodošli i vi. Samo mikrofon kad budete govorili, ali prvo ćemo direktor i ja malo može da ovako se istiskamo, pa ćete onda vi nama reći vaše impresije o školovanju u ovoj školi. Evo, Đorđe, negde ovo je idealan period godine kada škole treba da se predstave našim budućim, ili tako, srednjoškolcima, koji možda neki još uvek nisu odlučili gde žele dalje da nastave svoje obrazovanje. Tehnička škola, negde je moj utisak, u Zrenjaninu sve popularnije iz godine u godinu, naročito neki određeni smerovi. Koliko vi imate đaka, da li vam kapaciteti svake godine budu popunjeni? Da, tehnička škola je sve aktuelnija u ovom gradu iz jednostavnih razloga što je tržište rada tako da traži te profile koji se školuju kod nas. Trenutno kod nas u školi imamo oko 700 učenika, 720 učenika. Interesantno je da radimo samo u prvoj smeni, da je u pitanju oblik nastave kabinetski, što znači da svaki predmetni nastavnik ima svoj kabinet. Svi kabineti su opremljeni računarskom opremom, znači imaju računar, projektor, zvučnike, tako da je kvalitet nastave na dosta visokom nivou. Prostori nam omogućavaju, znači da radimo u jednoj smeni, što je jako bitno, imamo veliki broj putnika, znači iz okolnih mesta, i onda im odgovara taj način rada. E sad, ja se sećam, bila sam prisutna, da je to bilo prošle godine, ili možda sad već i pre dve, ispravit ćete me, kada ste dobili ono vozilo, je li tako, za polaganje? Jeste, zahvaljujući gradu, dobili smo novo vozilo za obuku za B kategoriju, taj Sandero koji možete da vidite, koji cirkuliše našim gradom, instruktori i učenici u njemu vrše svoju redovnu nastavu u smislu obuke. Da, to je interesantno, jer upravo za taj smer tehničar drumskog saobraćaja važi da postoji veliko interesovanje, ali tako, učenika. Jeste, za taj smer tehničar drumskog saobraćaja, za koji opisujemo dva odeljenja, 60 učenika, je najveće interesovanje kod nas. Možda je jedan od razloga upravo taj što oni u okviru svog nastavnog plana i programa imaju obaveznu obuku vožnje za B kategoriju i onda stiču uslov da polažu, što i rade posle treće godine, u trećem razredu, polažu za vozačku dozvolu za B kategoriju. U tom istom području rada saobraćaja imamo jedan profil trećeg stepena, to je vozač motornih vozila, veoma traženo zanimanje danas kod nas, koji i oni u svom nastavnom planu i programu imaju obavezno polaganje za vozačku dozvolu C kategorije, pri čemu automatski dobiju i vozačku dozvolu B kategorije. Znači, potpuno je besplatna obuka. To sam čekala da kažete, dakle, nije samo obavezna, nego je potpuno i besplatna. Potpuno je besplatna, tako je. To ovako dosta utiče na budžet, ali tako, svih roditelja? Pa, svesni smo toga da je to činjenica. Da, e sad, ono što sam ja nekako kao zamišljala u vašoj školi, da su pretežno dečaci. Ali evo, imamo priliku da vidimo, a i saznala sam od vas da imate dosta i devojčica, pa bi sada malo da čujemo njih. Može baš kod Milice je mikrofon, Milica prva, da nam kaže. Ti si upravo tehničar u takvom drumskog saobraćaja, ja četvrta godina, završna. Kakve su tvoje ovako impresije za ove četiri godine? Šta si naučila se u školi? Pa ja sam veoma zadovoljna znanjem koje smo stekli u našoj školi. I ne znam, tu školu sam i upisala u prvoj godini i iz možda nekih iskustva ranijih generacija koji su bili veoma zadovoljni. Sada vidim i zbog čega su bili zadovoljni, jer stvarno i profesori nam uvek izlaze u susret i stvarno nam prenose svo znanje koje oni imaju na nas. Moje školovanje neću nastaviti u smeru saobraćaja, ali svakako da će mi znanje koje sam stekla u ovoj školi dalje u životu značiti. Za šta si se opredelila dalje? Za bezbednost. Zanimljivo. E sad, pre snimanja rekla si mi da je u vašem odeljenju, ili tako, ima više devojčica? Jeste, ima više devojčica od dečaka. Dakle, smer je jednako popularan. Pa jeste, nema više tih.
Da. E sad, koliko je bodova potrebno, mislim, to sad zavisi iz godine u godinu, da? Ali eto, recimo, prošle godine, koliko je bodova bilo potrebno za upis na ovaj smer? Pa iznad 70. Uh-huh. A to je nezahvalno reći koliko je potrebno bodova. Nažalost, roditelji uvijek pitaju koliko je trebalo bodova prošle godine. To zavisi od mnogo faktora. Ja, pošto radim takav posao već godinama, svima kažem, ne razmišljajte o broju bodova, napišite na listi želja ono što želite. Ako imate dovoljno broj bodova te godine, upašćete na tu listu, ako nemate, nećete. Od čega sve zavisi? Zavisi prvo od generacije kakva je načelno koja upisuje srednju školu, zavisi kakav uspjeh nosi iz osnovne škole, zavisi od toga koliko su bodova ostvarili na završnom ispitu i na kraju zavisi od interesovanja za određeni profil. Tako je. Svi ti elementi utiču na to koliko je potrebno minimalno da bi se upisao. I nikome ne savjetujem da posmatra prošlu godinu, mm-hmm. pretprošlu godinu koliko je bilo minimalno potrebno broj bodova za bilo koje zanimanje u gradu, da ne bi došli situaciju da je potrebno nešto više, a oni su računali na manje bodova. Vi nam to odgovorno možete i reći, obzirom da radite, odnosno jeste i koordinator, tako, za upis u srednje škole na nivou Republike. Tako, ja sam glavni informatički koordinator za upis na nivou Republike Srbije. Već 20 godina radim te poslove. A tako da iz iskustva vam to pričam, da ne treba razmišljati o tome koliko je potrebno minimalno bodova, nego samo treba razmišljati o tome da se napišu sve želje na listi želja po toj nekoj hijerarhiji od prve do posljednje, da ne bi posle bilo pa ja sam mogao tamo da upadem, a nisam napisao. Ko, odličan savjet, hvala vam na tome. Dobro, možemo čuti recimo Mateju sada. Golića isto. Jeste vas dvoje? Vas dvoje ste, brat i sestra, dobro. Mateja nam dolazi sa smjera bravar, ali tako, zavarivač? Tako je. Da, vrlo traženo zanimanje na tržištu rada, ali tako? Tako je. Da, iz koliko se razloga ti opredelio baš za ovaj zanat? Zato što to je trogodišnji smjer i ovo je zanat koji ja radim od detinjstva praktično sa svojim ocem od 6. godine. Ovo je zanat koji volim, koji znam. Koji ću, naravno, raditi sad poprilično ceo život. Da. Sjajno. Evo, ovo baš, osjeti se da je on zaista to upisao jer voli to, ili tako? Da. Evo, ti sada i završavaš. Jeste, ovo mi je završena godina, evo, još mjesec dana i gotovo. To je to, mogu se zaposliti. I si ti ovako, ti si u stvari idealan da nam kažeš, obzirom da si odrastao tako i pored oca koji se time bavi, znanje koje si stekao u školi u odnosu na ono koje, eto, si kroz praktičan rad sa ocem stekao. Da. Praktičan rad sa ocem je isto bilo zavarivanje, naravno, moj otac nije bio varioc, on je vaspitač. Mnogo je veće znanje koje sam ja naučio u školi, znači nisam ja u školi, ja praksu radim u Šinvozu, gdje će naravno i ostale buduće generacije raditi praksu. Veoma, veoma dobro sam naučio u Šinvozu zavarivanje, dovoljno da mogu da se zaposlim u kojoj firmi želim, bukvalno. Kao dobar zavarivač vi imate jako velik krug firmi kojih možete, ako vi znate. Iako su dobre plate. Da, veoma, jeste, veoma jeste. Su dobre plate kod nas, kao i preko, naravno, Nemačka, Austrija i ostalo. I šta ti planiraš, da ostaneš ovdje da radiš? Da, naravno, ostaću ovdje, kako ne. Pošto ipak volim ovdje mi je porodica i da. I jednu devojčicu imate u razredu. Tako je, imamo jednu devojčicu. Nju bi voljeli da upoznamo, jako. Da, da, ništa, pa sljedeći put. Da. Može i ona da dođe. Evo, Matej je pomenuo upravo taj praktičan rad koji je za vašu školu konkretno veoma važan i za đake koji pohađaju. Tako je. Evo sad ću iskoristiti priliku da spomenem jednu interesantnu stvar, ne interesantnu, nego činjenicu stvar, a to je da je tehnička škola u Zrenjaninu škola sa najviše dualnih profila u srednjem Banatu. Znači, mi imamo 4 obrazovna profila koji se obrazuju po dualu. Znači, učenici svoj praktičan deo znanja stiču u preduzećima. Rexmaj, Šinvoz, Novares, od ovo prošle godine Točak, Auto, Agrorit i tako dalje. Znači, učenici tamo odlaze i na osnovu nastavnog plana i programa, u konkretnoj firmi, na konkretnim problemima, se obučavaju i stiču ta neka svoja iskustva, znanja, kompetencije i tako dalje. To je bitno iz više razloga, jer učenici u tom momentu dok su na praksi, ako mi to po starom zovemo praksa, inače to učenje kroz rad, rade ono što će sutra raditi u preduzeću. Ti učenici koji obavljaju učenje kroz rad u preduzećima se uglavnom zapošljavaju u tim istim preduzećima. To je ono što je jako bitno. Oni imaju šansu, ukoliko to žele, da se zaposle odmah po dobijenju diplome
i ne moraju da prolaze onaj, da kažemo, probni period prilagođavanja, jer su već 2 ili 3 godine to radili kao učenici. Taman jedna glavobolja manje, znate odmah da ćete se zaposliti posle škole. To je jako bitna stvar u ovom sistemu i na ovaj način. Uvek tu postoje neki problemi koji se rešavaju u hodu i zakonski i sve ostalo. Sad se upravo menja zakon o dualnom obrazovanju, unapređuje se. Tako da je to sve popularnije i popularnije. Znači imamo, koliko sam rekao, 4 obrazovna profila. U 7 preduzeća se obavlja to učenje kroz rad. Ukupno je obuhvaćeno negde oko 100 učenika trenutno tim načinom. Oni učenici koji idu po klasičnom modelu isto to rade, ali u školi didaktički, u našim radionicama koje su opremljene sa našim nastavnicima koji obavljaju praktičnu nastavu. E sad, nismo još čuli Dragoljuba. Dragoljub nam dolazi sa smera mašinski, je li tako, tehničar? Da, da. Da, 4. razred, završna godina. Kaži ti nama šta si ti na tvom smeru naučio. Pa, moj smer se bavi konstruisanjem kompjuterskim. Crtam u programima poput SolidWorksa, AutoCAD-a. Takođe, SolidWorks je program u kojem rade i inženjeri iz BMW instituta. Takođe, nudi nam se veliki asortiman fakulteta koji možemo posle da upišemo, kao što je FTN, na koji ću ići ja. Međutim... Nema vez, samo nastavi. Si izgubio misl. Da. Na takmičenje profesori vide učenike koji imaju znanje, koji pokazuju zainteresovanost i posvetim više vremena kako bi ostvarili rezultate. Jesi ti jedan od tih? Da, da, da. A, dobro. Naprimjer, ove godine su videli mene, prošle godine su videli još par učenika. Ostvarujemo dobre rezultate. Prošle godine smo stigli sa 2 učenika na državnom. Ove godine na splet okolnosti je dao samo ja da idem. Ali imali smo isto 2 dobra učenika, međutim nisu mogli dalje da se probiju. Sjajno, sjajno. Da, pa dobro, velika podrška iza tvoje prolete. Da, da, profesori baš dosta brinu o svojim učenicima i pa sve pohvale. Ko će ti najviše nedostajati? Pa razredna. Razredna? Ajde, pozdravimo razrednu. Pozdrav za Anu Stakić. Aj, sad nije u redu, pozdravite i vi vaše razredne, da čujem. Ja pozdravim našu, moju razrednu, Tatjanu Perc. Pozdrav za Vladimira Kuljića. Sjajno, pa tako, treba da si iskoristi ovih par minuta, ali tako, na televiziji. Sjajno, znači ti dalje na FTN? Da, da, razmišljao sam, ako ne upišem FTN, naravno, bili smo na danu otvornih vrata ovde kod nas na fakultetu i jako sam zadovoljan šta nam nude i kakve su opremljene i tamo nastavne prostorije. Znači, možda i ostaneš i ovde? Pa, sve ima svoje. Dobro, srećno vam bilo svakako, eto, da god dalje da nastavite. Ja ne sumnjam da ćete nastaviti i da se i usavršavate, ne samo da radite. E sad, direktore, pomenuli smo onako na moment i taj upis, ali tako, koji predstoji budućim srednjoškolcima. Obzirom da to iz godine u godinu, ali tako, menjaju se bodove koji su potrebni za upis u sve škole. Imali smo sada jedino neki reper koji smo imali, to je probni maturski ispit koji, vi ste malo čas meni rekli, onako često bude mač sa dve oštrice, ali tako za djaka? Probni završni. Da, završni, da. Da, probni završni ispit je prošao. Dobar je po 2 pitanja. Jedan osnovno pitanje je da učenici vidje dok su stigli sa svojim znanjima, gde trebaju malo da pojačaju pripreme. Druga dobra strana tog probnog završnog ispita je da svi oni učesnici u samoj realizaciji, a to su nastavnici koji su ili dežurni ili pregledači, prođu kroz procedure da ne bi došlo do iznenađenja na samom završnom ispitu, da ne bi došlo do nekih grešaka i da se neko ne bi oštetio. To je ono što je bitno. O upisu ćemo još pričati definitivno ovih dana, pošto, kažem, sam upućen dosta u te stvari i vodim taj deo posla na republičkom nivou. Ono što sam ja hteo da napomenem jeste upis u tehničku školu. Nisam spomenuo šta sve mi nudimo. Znači, tehnička škola obrazuje učenike u 4 područja rada. To je područje rada mašinstvo. Tu imamo obrazovani profil mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje. Evo ga, jedan predstavnik ovde, 4. stepena. Imamo tehničara za kompjutersko upravljanje CNC mašina, isto 4. stepen. Imamo bravara za zavarivača, 3. stepen. I od prošle godine imamo mehaničara motornih vozila, to je nekad se zvao automehaničar, takođe 3. stepen. To je iz mašinstva. Imamo područje rada saobraćaj, 2 profila obrazujemo, to
To je tehničar drumskog saobraćaja, ova dama je ona koja je upisala taj profil, i vozači motornog vozila, to je treći stepen. U području rada elektrotehnika, to je tehničar mehatronike, veoma popularno zanimanje. Kod nas, četvrtog stepena naravno, gde 20 učenika iz odeljenja idu po dualu, Drexmajeru, Šimuzu, Novaricu i tako dalje. I područje rada geologije, rudarstvo i metalurgija, upisuje me jedno odeljenje, to je rukovodilac mašinama i uređajima za dobijanje nafte i gasa, takozvani naftaši. Znači, to su, da kažem, specijalno odeljenje, u smislu da se obrazuje samo kod nas u školi i nigde više u Srbiji. Znači, jedno jedino odeljenje se upisuje u Zrenjaninu za taj profil. NIS je inicijator cele priče, tako da deca kada to završi imaju mogućnost zaposlenja u NIS-u. Sjajno. Je li bude ovako popunjena sva odeljenja? U principu da. Znači, do sad, u proteklih otprilike 10 godina nismo uopšte imali problem sa popunjenošću, uvek smo imali dovoljan broj učenika, uvek se tražilo je mesto više, to po molbama i zahtevima nakon upisa, kad prođe septembar mesec, kad pođemo u školu, to su na desetine molbi za prebacivanje iz drugih škola kod nas na određena zanimanja. A da li ćete možda tražiti ove godine da se uvede možda još neko odeljenje koje je veoma popularno poput ovog tehničara drumskog saobraćaja? Pa pazite, naši profili su veoma interesantni. Znači, nijedno od tih profila ne bi bilo dobro gasiti. Jer su traženi profili. Ima tu još interesovanja. Sve zavisi od privrede. Znači, takva je politika, naša barem politika u školi, da osluškujemo šta se to ovde u okruženju traži. Imamo izvarenu saradnju sa privrednom komorom i oni nam tačno kažu šta bi to bilo dobro da se uradi. Ja opet moram, pored privredne komore, da napomenem još jednog veoma bitnog subjekta u celoj ovoj priči, a to je grad Zrenjanin. Grad Zrenjanin nam je pomogao do sada nebrojeno puta opremanjem naših kabineta, konkretno kabinet mehatronike, zajedno sa Drexmajerom smo opremili, to su desetine hiljada evra u pitanju samo za opremu. Pomenuli ste malo pre Sandero Novi i tako dalje. Znači, bezuslovna pomoć od strane grada, što je jako, jako bitna stvar. Nemoju svi tu sreću, mogu vam da kažem po sebi, kao što mi imamo ovde. Tako je. I drago nam je da to čujemo. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti. Ja verujem da svi oni koji imaju dodatna neka pitanja ili žele možda uživo tako da vide i kako izgleda to sve što smo mi pričali, mogu doći kod vas u školu. Tako je. Nama su vrata uvek otvorena. Znači, uvek radimo otvorenim vratima. Svaki dan su otvorena vrata. Svaki dan su otvorena vrata. Mogu da dođu kad god požele, da pitaju šta god žele, dobit će realne odgovore, bez ulepšavanja, moći će da vide šta se radi, kako se radi i onda neka odluče. Naime, sad će u narednom periodu sigurno dolaziti, imamo tu praksu, da deca iz osnovnih škola, osmaci, dolaze kod nas, obilaze celu školu, upoznaju se sa svim zanimanjima i profilima koji se kod nas obrazuju i na taj način se približi njima, ali se približi i roditeljima. To je bitno. I roditelji, činjenica je, nisu dovoljno upućeni. Sam taj naziv, recimo, tehničar mehatronike konkretno. Šta taj radi? A onda deca idu na net, pa pogledaju malo, pa se zainteresuju. Zato kažem, najbolje je to doći i uživo videti i saznati kako to izgleda, ali i ovi đaci definitivno su najbolja reklama danas bili za školu. Hvala vam puno i pozdravite ostatak društva u školi. Ja ću pozdraviti kompletan moj kolektiv, pored ovo troje kolega koji su deca spomenuli, znači pozdravim kompletan moj kolektiv i želim naravno svima da nastavimo ovako dalje da radimo, deci da nastave lepo da uče, da obezbede sebi svoj neki životni standard koji žele, da li će se zaposliti odmah posle srednje škole, da li će nastaviti studije, sasvim je sve jedno. Naš moto u školi je da, pored toga što iz škole učenici trebaju da izađu sa dobrim znanjima, trebaju da izađu kao pravi ljudi. Drago mi je da ste to rekli. Hvala vam puno. Hvala i vama.